Počeo je Euronews Centar. Ja sam Nemanja Milutinović. Danas je trebalo da bude običan školski dan, prvi posle nekoliko dana praznika. Ali vest iz osnovne škole Vladislav Ribnik na Vračaru u Beogradu sve je promenila. Prema izveštaju policije, 13-godišnji učenik iz pištolja je upucao najpre radnika obezbeđenja na ulazu u školu, a zatim još osmoro učenika. Povređeno je još šestoro dece i jedna nastavnica. Osumnjičeni učenik, prema navodima Višeg javnog tužilaštva, nije krivično odgovoran jer nema navršenih 14 godina, a njegovom ocu određeno je zadržavanje do 48 sati. Ovim povodom konferenciju za medije održao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je rekao da se dečak koji se sumnjiči za napad nalazi u klinici za neuropsihijatriju. Prethodno su o tragediji na Vračaru govorili i ministri u vladi. Učenik sedmog razreda koji je počinio ovaj zločin uhapšen je u školskom dvorištu. I rekla sam nastavnici fizičkog da mislim da pucaju gore i onda smo svi otišli na bezbedno i čekali smo, onda smo čuli još da pucaju. Policija je nakon zločina pronašla oružje kod dečaka, a prema trenutnim podacima istrage napadač je planirao zločin mesec dana. Vatreno oružje, pištolj koji je za sada nađen kalibra 9 mm sa tri okvira, kao i malokalibarski pištolj, je uzeo iz stana od svoga oca. Ostavio u torbu gde je pripremio i poneo četiri molotovljeva koktela. Nakon tragedije uhapšen je i otac napadača jer se oružje kojim je počinjen zločin vodi na njegovo ime. On tvrdi da su bila zaključena, on ima više komada oružja izdati 2016. i 2017. godine, da su bili zaključene u sefu po šifrom, ali očigledno da je dete imalo šifru od tog sefa čim je uspelo dođe posle ta dva pištolja. Na pitanje da li je dečak koji je pucao bio žrtvar vršnjačkog nasilja, Branko Ružić je rekao da je upoznat sa jednim slučajem vršnjačkog nasilja prema njemu, ali da se ono dogodilo van škole. Prsten obezbeđenja koji po našim procedurama jeste normiran i predviđen za škole je postao i jutro su 8.40. Dakle, funkcionisao i video nadzor i pripadnik obezbeđenja je bio prisutan, koji je tragično izgubio život na dužnosti, kao što je bio prisutan i školski policajac koja se nalazila u redovnom obilasku objekta škole. Ministarka zdravlja Danica Grujičić saopštila je da se pored neposredne zdravstvene podrške radi na tome da Institut za mentalno zdravlje pruži psihičku pomoć svima kojima je potrebna. Institut za mentalno zdravlje je organizovaće zapravo dva telefona, čeka se Telekom, na koji će svi oni koji osjećaju potrebu za jednom psihološkom podrškom moći da se jave. Ja sam sada i razgovarala sa profesorkom Milicom Pejović, koja je direktorka. Svako ko bude osetio potrebu da s nekim razgovara i lično, bit će primljen u Institut za mentalno zdravlje na razgovor, da mu se pomogne, da mu se daju odgovarajući saveti. Zbog tragedije u školi na Vračaru, vlada Srbije donela je odluku da 5., 6. i 7. maja budu dani žalosti u Srbiji. Šok, tuga, neverica. Danas ovo nije floskula, već reči koje zaista opisuju stanje u kom se nalazi nacija. Iako je dan žalosti, trodnevna žalost, proglašena od petka, građani žalosti iskazuju na trgovima Beograda i Novog Sada. Večeras u Beogradu je naš reporter Aleksandar Lukić, u Novom Sadu naš dopisnik Petar Alimpijević. Idemo prvo do našeg Aleksandra koji je u centru Beograda. Aleksandre, skup je najavljen za 20 sati. Šta se trenutno događa u Beogradu? Fotografi, briši jebojan. Da, kao što si rekao, Nemanja, zaista tužan dan za celu Srbiju. Mi se nalazimo ovde na Cvetnom trgu gde se okupilo pa sigurno više od 1000 ljudi i oni se poslednjih pola sata sve više i više okupljaju. Građani dolaze, pale sveće, ovde vidimo mnogo tužnih lica,
u razgovoru sa njima, rekli su nam da, da ovako nešto nikada nisu videli tokom svog života. Neki pozivaju da država oštro reaguje na sve ovo, konkretno možemo da kažemo još da na par stotina metara odavde se nalazi, dakle, škola u kojoj se u jutarnjim časovima desila tragedija. Ovde vidimo, kao što možete da pogledate, građani sve više prilaze, pale sveće, donose cveće. Mnogo je tu i novinarskih ekipa koji su tokom celog dana pratili, kao i mi, ceo događaj. Za kraj da kažem, ništa, ne znam što da kažem. Da, da, mnogo ljudi je danas ostalo bez teksta, u stanju šoka je zaista, da. Zaista svi oni kojima je ovo posao i oni koji i država i ljudi koji izveštavaju. Hvala ti na ovom izveštaju. Građani su se okupili, kao što sam rekao, i u Novom Sadu. Skup je tamo počeo u 18 sati. Tamo je naš Petar Alimpijević. Petre, kako je skup protekao u Novom Sadu i kakve su poruke odatle poslate? Nemanja, kao što vidiš, atmosfera iza mene je kamerna, međutim, takva je bila i do pre nekih sat vremena kada se na Trgu Slobode u Novom Sadu, dakle na mestu na kojem se mi sada nalazimo, bilo je okupljeno više stotina novoosađena. Ovo je jedno zaista tužno popodne i predvečer je iza Novi Sad i to jasno ukazuje na to da su događaji u Beogradu i tekako potresli i novoosađene. Ono što jeste bilo primetno na ovom skupu jeste da je zapravo najveći broj prisutnih građana zapravo su ih činili đaci, odnosno đaci osnovnih i srednjih škola koji su došli ovde da odaju pomen njihovim tragično ubijenim vršnjacima iz Beogradske osnovne škole Vladislav Ribnikar. Tužna lica đaka, tužna lica i starijih novosađena u jednom trenutku kada sam stajao sa strane, čak su mi prišli i strani turisti, rekao bih Azijati, pitali su me na engleskom jeziku šta se ovde događa, da li je ovo zbog onih događaja jutros u Beogradu, dakle čak i oni koji su turisti ovde upućeni su šta se to danas desilo u Srbiji, to zaista pokazuje i razmeru ove tragedije. Pričao sam i sa đacima, ali i sa nešto starijim sugrađanima. Pitao sam ih zapravo da li se plaše posle svega što su čuli i videli jutros i odgovorili su mi da, plašimo se, ali ne znamo šta da mislimo i dalje smo zbunjeni, ovo je šok za nas. Pa predlažem zapravo da poslušamo šta su još sve rekli novoosađeni. Kako se osjećaš povodom ovih događaja? Osjećam se veoma uzrojano. Mislim da nas je sve jako potresla ova situacija i ne mogu da verujem da se to zapravo desilo u našoj državi, jer je to uvijek bilo nešto o čemu slušamo da se zapravo događalo negde daleko od nas, na nekom dalekom zapadu, ali sve nas je sačekalo i sve je to sada naša realnost i mislim da je to nešto što treba da prihvatimo, ali treba da se osvestimo. Jel se ti osjećaš uplašeno? Pa ja i dalje idem u srednju školu, tako da iskreno malo da, a takođe imam mlađu sestru koja baš ima isto godina koliko je taj dečak i kada pomislim da ona u osnovnoj školi u kojoj sam ja išla nije zapravo sigurna gde zapravo jesmo. Ti si srednjoškolac i da li se sada osjećaš uplašeno posle događaja koje si jutros video? Pa ja sam srednjoškolac, ne znam, mislim trenutno ne znam kako se osjećam, svi smo uzrojeni danas, bili smo u školi kad smo primili tu vest, cijela naša generacija pa i cijela srednja škola je poprilično uzrojena, mnogo ljudi je danas cijel dan proplakalo, tako da mislim da je neko stanje, da trenutno još uvijek nismo svjesni baš šta se dogodilo. Došao si ovde da odaš počast svojim, nažalost, stradalim kolegama iz Beograda, kako se osjećaš eto kada pališ sveću? Pa neka vrsta... Neki čudan je osjećaj, veoma tužno se osjećamo i ne znam, čudno je kako se to sve dogodilo. Kako se osjećate povodom ovih tragičnih slučajeva iz Beograda? Jako loše. Se osjećam se sa tom porodicom, pošto je ovo jedna velika tragedija za ceo narod. Vidite, i ova deca koja su se okupila nigde, vidite, prosto tužni, moglo se to svima njima desiti.
Evo i sada se iza mene nalazi, rekao bih, nekoliko desetina novosađana koji dalje pale sveće na postament spomenika Svetozara Miletića. I na kraju ja ću reći da je ovaj skup koji je počeo zvanično u 18 časova zapravo organizovan svega nekoliko sati ranije i na skup je pozvao pokret Kreni, promeni. Nemanja. Hvala Petre na ovom izveštaju. Vidjeli smo situaciju u Beogradu i u Novom Sadu, a večeras u Euronews centru o ovoj temi razgovaramo i sa našim gostima. U našem studiju su Bojana Jevtović, ona je savjetnica programa za razvoj adolescenata i mladih u UNICEF-u. Sa nama je Iva Branković, sistemska porodična psihoterapeutkinja i Dobrivoje Radovanović, profesor psihologije kriminala. Poštovani gosti, hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Dobrodošli u Euronews centar i zaista je ovo jedan, možda si ne sećam, emisiju u kojoj ne znamo od čega da krenemo, od ovog stanja šoka u kom se nalazi čitava nacija. Vidimo da su, kako su građani to komentarisali u Beogradu i Novom Sadu, vidimo da su i naši reporteri potreseni današnjim događajem. Od čega krenuti? Gde tražiti uzroke današnje tragedije? Profesore, hoćete vi? Ja bih radije ustupio to prvo mišljenje damama. Prvo, pa mogu ja posle nešto da ukradnem od njihovih ideja. Izvolite. Pa, mnogo je teško ovde pričati o uzrocima. Najopasnije je pričati samo o jednom uzroku. Jer ovakve stvari se zaista ne dešavaju samo zbog jednog razloga ili jednog uzroka. I mislim da je to prilično važno da onako prenesemo kao poruku, zato što je to uvek multifaktorska priča. Mene je to zabrinulo u izveštavanjima medija, jer naravno da ljudi žele jednostavna rešenja i jednostavne odgovore. Kao što ste sami rekli, ljudi su uznemireni, zabrinuti, žele da nekako dobiju razloge zašto se ovo desilo. Nažalost, nema jednostavnog objašnjenja. Ovde su različiti nivoji u priči. Mi naravno ne znamo ovde i ne možemo da komentarišemo, ali kad god se desi ovakva vrsta tragedije, onda moramo da posmatramo sve nivoje. Znači, individualni nivo, porodični nivo, obrazovni nivo, sistem socijalne zaštite, pa onda širi nivo kulture, medija, društvenog narativa koji je dominantan u jednoj zajednici, pa onda i nivoa razvoja te zajednice. Znači, sve to se u nekim aspektima prelomilo u ovom jednom slučaju. Ali mi u svaki od tih aspekata, ukoliko zagrebemo sve to što ste nabrojali, mi zaista možemo da nađemo mnogo, mnogo nasilja. I nekada je ono verbalno, nekada je ono i fizičko. Ali ovo je zaista jedan ekstreman slučaj. Dakle, nije isto potući se i uraditi nešto ono čemu danas svedočimo. U tom smislu, ovde sada govorimo zapravo o jednom izolovanom slučaju, jednom izolovanom incidentu. U ovom sad konkretnom slučaju ovo jeste jedan slučaj koji nas je možda prvenstveno sad šokirao. I mi u prvom nekom koraku mislim da ne trebamo da govorimo odmah o uzrocima. Sada je trenutno period kada smo svi u šoku, kada veliki broj ljudi direktno pogođen tragedijom, kada ide period tugovanja, faze kroz koje prolazi i u ovakvom osetljivom momentu odmah upirati prst i tražiti momentalno uzroke je vrlo opasno i moramo u stvari sve raspoložive resurse koje imamo snage usmeriti ka na prvom mestu ljudima koji su direktno, odnosno porodicama koje su direktno pogođene tragedijom, da njima pružimo podršku, pružiti podršku naravno i đacima, porodici koje su iz te škole, iz tog, kako bih rekla, bliskog okruženja tome, ali takođe pružiti podršku, kao što smo videli iz vašeg priloga, moramo pružiti podršku i širim i mladima širom Srbije, jer su svi zbunjeni, svi su uplašeni i mi moramo naći načina kako da odgovorimo na njihove emocije i na njihov strah, povratiti njihovo poverenje kroz sisteme koji sad trenutno funkcionišu i traže načina kako da što pre odgovore. Ali je veliki krug ljudi ovde pogođen, dakle, što direktno, što indirektno. Ako krenemo od samih porodica, od samih učenika koji su ili pretrpeli povrede ili su svedočili zapravo
tome da njihovi vršnjaci bivaju ubijeni na njihove oči. Dakle, imamo li dovoljno kapaciteta u državi i organizaciju, a i sam broj pojedinaca koji bi mogao da pritekne u pomoć svim tim ljudima? To nije upitno. Mi moramo da nađemo te kapacitete. Mi moramo da nađemo sve resurse koji na to moraju da odgovore. Mi kao UNICEF već od prvog momenta kontinuirano koordiniramo sa svim ekspertima, nacionalnim institucijama, sa ministarstvima. Pokušavamo da ponudimo, naravno, pomoć. Znamo da sva ministarstva se trenutno povezuju, traže rešenja, šalju uputstva, postoje određeni protokoli koji već postoje, koji su sada odmah pokrenuti, koji se tiče delovanja u vanrednim situacijama, u kriznim situacijama. Znači, trenutni svi raspoloživi kapaciteti koji stoje su pokrenuti od strane svih različitih aktera i ono što je posebno važno jeste da se vide i da i građani se u to uključuju. Evo, bio je poziv da se da krv kao pomoć, bila je potpuna gužva, nije mi moglo da se priđe transfuzionom centru. Građani osjećaju da je potrebna i nekako empatija i razumevanje, da znaju i da su tu. Zato se oni okupljaju na trgovima. Ta isto podrška je jako važna. Tako da resursa ima, razumevanja ima. I ono što je sad važno, da se u ovom sad momentu ne optužemo, već da zajedno sve te resurse udružimo, jer ovo je zaista jedna od najvećih tragedija koja je zaista i obrazovni sistem, ali generalno i naše društvo doživelo. I mi moramo da nađemo način prvo da odgovorimo na to, a u narednim koracima da smislimo da zajedno nađemo rešenja koja će odgovoriti i prevenirati ovakva situacija. Da se nešto ovako zapravo ne bi nikada ponovilo. Profesore, ovakve stvari smo do sada samo gledali, osim na filmovima, u realnom životu, gledali smo ih na nekim drugim kontinentima, najviše u Americi, putem televizije. Nismo se možda mogli da se identifikujemo i da poverujemo da će to stići i kod nas. Da li ste vi verovali da u svom veku možete da doživite nešto ovako da se dešava u našem komšiluku? Pa nisam, naravno da niko pametan nije verovao da nešto može ovako da se desi u Srbiji, ali smo znali da postoji opasnost za tako nešto. Na osnovu čega? Uvek mislili da neće ili da imamo dovoljno kadra koji će to sprečiti. Postoji opasnost zato što bi, ako imate bombardovanje u tim stranim medijima, odnosno u toj otprilike internet ili razne društvene mreže, pa imate vrlo često, ne znam, masovno ubistvo u ovoj školi, masovno ubistvo u onoj školi. I postoji jedan mehanizam kod klinaca ovog uzrasta, to je imitacija, znate. Tako da smo mogli očekivati u nekoj daljoj perspektivi da se može desiti. Ali u daljoj, ne sada. Ono što je najgore, ovo neće biti, bojim se, izolovan slučaj. Biće još imitacija ovakvih slučajeva od strane drugih učenika u našim školama. Sad nas pomalo plašite. Dakle, je li ovde pitanje, jedno od glavnih pitanja, kako je maloletnik došao u posed pištolja? On nije maloletnik. On je još uvek dete. On nije krivično odgovoran. Izvinite što se ja držim strogih pravila. I treba da se držimo pravila, naravno. U propisima tim. Kako je došao, vrlo lako, to su greške roditelja, znate to. Po zakonu možete imati oružje, dozvolu za držanje, nekad i za nošenje, ali vam treba posebno dozvolu, ali za držanje relativno se lakše dobija. Ali zakon kaže da tada moraju biti oružje pod ključem i zakon kaže da mora biti odvojeno municija od oružja. Ovde ništa nije bilo toga. To znači da su roditelji napravili veliku grešku, a druga greška koju su napravili, mada ne bi voleo sad pričam o tome, njima je jako teško i zbog svog deteta koje je to uradilo. Ali ipak nije normalno
da vi dete od 11, 12 godina, 13 godina vodite na streljano sa vatrenim oružjem. To postoje neki razlozi zašto je to tako. Mnogo je bolje bilo da se bave drugim sportom. Ono što je važno istaći jeste da ova deca je izuzetno pametna, izuzetno talentovana. To u kriminologiji se relativno retko dešava. Dešava se da su deca koje su problematične, koje su već u detinjstvu sa 8 godina krenula sa antipoticom da nešto urade teža krivična dela. Nikad ovako nisu radili, naravno, i ta deca nisu radila. Ali ima jedna stvar koju mi stalno zaboravljamo, a to je po svemu nauci dokaz da roditelji gube trku u vaspitanju dece na ulasku u pubertet i u adolescenciju i tu primat preuzimaju vršnjačke grupe. Ima more istraživačke dokaze, čak i kod nas. Dakle, roditelji su tu potpuno sporedni. Možda čak i u ovom slučaju. Šta ako je, recimo, ovo osveta za neko vređanje od strane vršnjaka? Čuli smo danas i od ministra prosvete da je ovaj dečak doživeo neku vrstu vršnjačkog nasilja, mada se to, prema rečima ministra, nije dogodilo u osnovnoj školi, već se dogodilo u školi glume koja nije deo ovog sistema. Ali ono što je ovde takođe pitanje jeste zbog čega se jedan roditelj odluči, ovo nije izolovan slučaj, odluči da vodi svog sina u streljanu i dakle, šta, kako možemo da provodimo vreme roditelji sa svojom decom i da znaju da to, niko nije mogao da pretpostavi da će imati ovakve posledice. Taj roditelj da je znao da će ovo imati za posledicu nešto ovako, upisao bi ga na neki drugi sport. Dakle, koliko je sad moć roditelja u ovim situacijama ključna i pre te 13. godine, ako zaista, kao što profesor kaže, vršnjačke grupe preuzimaju primat posle neke 13. godine? Pa roditelji su ključno važni, vršnjaci su veoma važni, vrednosti u društvu su važne i to utiče na način kako roditelji odgajaju svoju decu. Mi imamo različite načine šta je društveno prihvatljivo kada brinemo o deci. Meni se čini da, nažalost, kod nas još uvek nije skroz društveno neprihvatljivo da deca dolaze u kontakt sa oružjem. To profesor svakako bolje zna, ja se ne bavim time, ali ono što sam i danas ispratila, ti podaci o tome koliko oružja ima u Srbiji i kako se ono prosto nalazi u porodicama, u privatnom vlasništvu, to su prilično zabrinjavajući podaci kada se pogleda u odnosu na neke druge zemlje. A onda imamo i tu socijalizaciju, negde više dečaka, ali čak i devojčica, da je prosto negde normalno ili uobičajeno, da ne kažem normalno, jer je to jedna vrlo kompleksna reč, da deca jednostavno dolaze u kontakt sa tim. Tako da, to je jedna priča o kojoj treba da pričamo. I ovo je užasna, strašna tragedija, ali ja stvarno mislim i slažem se sa onim što je Bojana rekla, da prvo moramo da se bavimo posledicama i da saniramo ono što se dešava u samim porodicama koje su ovim pogođene, a onda opet u tom širem kontekstu škole, okruženja, sad Vračara, Beograda pa i drugih gradova. Ovo je kolektivna trauma, to nema nikakve dileme. A onda da ne zaboravimo sve ovo kao što često imamo tendenciju, da kada prođu ovakve priče, da onda prestanemo o tome da pričamo, nego da vidimo šta nam je zaista potrebno od sistemskih rešenja da bismo mogli da brinemo o deci na pravi način. Pre nego što stignemo do sistemskih rešenja, šta roditelji treba da kažu svoje deci? Ne pričamo samo o deci koja su doživela direktno ovu traumu, već i ona koja su ovo danas čula na televiziji, na internetu zapravo, deca i ne gledaju televiziju. Dakle, neki od njih će se bojati da odu u školu. Šta je ta rečenica kojom roditelj treba da umiri svoje dete, a da ni sam nije na današnji dan 100% siguran da je škola bezbedno mesto za njega? Ja sam o ovome danas puno razgovarala sa različitim ljudima, baš u pokušaju da nađemo pravi odgovor na to pitanje. Činjenica je da jedne rečenice nema, to svakako, jer je ovo
strašno komplikovana stvar. Ono što je mnogo važno, to je da roditelji budu iskreni prema deci, jer i da nikako ne pokušavaju da ovo sakriju i zataškaju, zato što to je prosto nemoguće. Deca će to negde čuti od vršnjaka, iz medija, kako god. Najbolji način je da roditelji iskreno podele svoju zabrinutost i da objasne ovu situaciju najbolje što mogu, onako kako ona jeste, a to je da je ovde ipak slučaj o incidentu. I mislim da je to važno da naglasimo, da je ovo nešto, meni je jedna osoba danas u razgovoru rekla, osjećam se danas kao onda kada je počela epidemija, kao da je ovo nešto krenulo. I mnogi su na taj način pričali o tome. Mislim da to nije dobar način. Slažem se da uvijek postoji rizik da se ovako nešto desi, ali ovo jeste jedan izolovani, izuzetno neobičan incident koji se dogodio i da tako treba objasniti to deci, da se zapravo loše stvari nekad dešavaju i kad ih ne očekujemo i kada prosto ne možemo da ih razumemo, ali da jednostavno moramo da probamo da budemo hrabri, da je u redu, da budemo tužni, da budemo i uplašeni, ali da postoje neka rešenja i neki ljudi koji će popružiti zaštitu, ali samo iskreno i bez pokušaja da deci nešto prikrijemo, jer onda kada dece prikrivamo, oni to osjete, onda se još više uplaše. Ono što je danas posebno zabrinulo jeste i to što smo svedočili tome da na društvenim medijima neki vršnjaci u ovom dečaku vide superheroja. Dakle, neki su opravdavali ovaj monstruosni tužan pre svega događaj. Kako je odakle, je to nedostatak empatije, je li to nedostatak razgovora, je li to negde prekinut taj lanac u sistemu gde se uspostavljaju nekakve osnovne vrednosti na kojima počinje jedno društvo, a oni već imaju 13, 14, 15 godina, dakle, na pragu toga da postanu ljudi. Prosto u društvu je uvek normalno, mislim, normalno, u društvu je uvek se javljaju i grupe koje će podržavati i drugu stranu ili tražiti opravdanje, otvarati neka pitanja. I ono što je negde u stvari prvo nama važno da nekako skrenemo pažnju možda i roditeljima i profesionalcima jeste da je važno da se što pre vratimo rutini, da što pre vratimo đake u škole, da što pre vratimo nekim standardnim, redovnim aktivnostima koji oni obavljaju, da se oni ponovo osjećaju sigurni u tom okruženju, da odvoje vreme da pričaju sa mladom osobom, sa svojim detetom, sa svojim adolescentom, da pokušaju da monitorišu, da vide promene, prosto neke promene će se javiti, možda promene u spavanju, promene u raspoloženjima, možda povlačenje, možda strah ili anksioznost, da nekako kao roditelji ili kao nastavnici, kao ljudi koji smo tu u okruženju, pratimo te promene kod mladih ljudi, da znamo kako da reagujemo i da budemo svesni lanca podrške koji postoji. Da li je to Institut za mentalno zdravlje koji smo čuli, da li je to Dom zdravlja u našoj lokalnoj samoupravi, da li su to psiholog, pedagog u škole, ali da prosto budemo svesni ko je tu sve nama na raspolaganju i kao roditeljima, ali i kao detetu. To nekako zaboravljamo. Ono što je naš veliki strah, kako je sistemski, koji sad ovde može da izađe, jeste način na koji se izveštava o ovoj situaciji i način ono što je možda i pomenuli ste vi i profesor, jeste činjenica da imitacija i nekako obožavanje, stvaranje nekog kulta koji je potisnut, u stvari podstaknut senzacionalističkim objavama u medijima. Tu glavnu ulogu negde ipak vidimo u medijima i tražit ćemo podršku upravo od strane medija da probamo da što dostojanstvenije, da što poštujući prava deteta na prvom mestu, pa i deteta koje je počinilo ovaj strašan zločin, da probamo zaista na što dostojanstveniji način da o tome izveštavamo i da budemo objektivni i da ne pokušamo samo da nekako zarad određenih pregleda, klikova, porasta gledanosti objavljamo neke stvari koje zaista direktno ugrožavaju i sigurnost, a i direktno ugrožavaju prava deteta u celom ovom procesu. U jednom mediju danas objavljen naslov u kom stoji ubica. Dakle, to je bez prezumpcije
nevinosti bez obzira na sve okolnosti, bez obzira na to što neko ima 13 godina, ubica napravio plan napada i sastavio spisak đaka koje želi da ubije. Šta kažete na takav naslov? Upravo je to nekako granica o kojima moramo da razgovaramo. Sa jedne strane, kako bih rekla, i roditelji rade najbolje što umeju. Ne postoji sad mnogo programa podrške za roditelja koji imaju adolescente. Isto tako i mediji. Prosto oni radite onako najbolje što umete. Ne postoje jasne instrukcije šta raditi u ovom slučaju. Međutim, u ovom slučaju je vrlo jasno. Počinilac zločina jeste na prvom mestu dete i u skladu sa tim apsolutno moramo poštovati sve konvencije, sve zakonske odredbe koje nekako na neki način treba naravno sačekati sistem da odreaguje, pravosudni sistem da odreaguje i sistem socijalne zaštite da odreaguje i zdravstveni sistem i obrazovni. Svi će oni odreagovati na pravi način, ali da pokušamo da na što dostojanstveni način to nekako ispratimo bez senzacionalnih naslova i optuživanja, što je vrlo važno jer isto tako postoji porodica, okruženje koje je trpi sekundarnu traumu od celog ovog procesa i izveštavanja. Profesore, danas je predsednik Vučić izneo podatke o tome koliko je prisutno oružja u Srbiji. Izneo je i neke mere koje bi trebalo da budu sprovedene. Jedno od njih je uvođenje moratorijuma na izdavanje i nošenje oružja na 2 godine. Da li će ovo doprineti rešavanju ovog problema? Ma neće. Gledajte, vi imate od 100% oružje koje postoji, 20% je legalno. Sve drugo je ilegalno. To drugo izrušava negde oko 85% krivičnih dela ubistava ili napada oružjem. Dakle, tu sad nema pomoći nekakve u tome. Pomoć je eventualno u strašnoj kontroli i rigoroznom kažnjavanju ilegalnog posjedovanja oružja. Ja ne bežim od toga da me policajac zaustavi i kaže otvorite gepek. Imate li oružje? Ja tu uvek da kažem nemam, ali otvorite gepek ili neke kasete i slično. Pa oni nose oružje masovno, mladi sada, pa imate cele bande kriminalaca koji kolaju gradom sa oružjem naoružani do zuba. Mada nisu maloletni u tom smislu situacija. Nisu, naravno da je, ne govorimo o maloletnicima, govorimo o punoletnim osobama, ali mladićima. Imate zbog toga ubistva na splavovima, imate ih ubistva gde god hoćete. I sve je to ilegalno oružje. Pa neće rešiti to. Ma, morate imati neverovatnu kontrolu, strogu. A to znači da u Srbiji lako doći do oružja, pa i legalnog? Ne pričamo samo o nelegalnom, već i do legalnog. Do legalnog ne možete tako lako da dođete. Oni pitaju svašta tamo. Zašto, pa kako, pa jeste kažnjavani, pa ako ste kažnjavani neće da daju i tako. Da li ste lovac, niste lovac, jeste imali neku tuču i svega, sve to tačkaju. Ali do ilegalnog je mnogo lakše doći. I to je problem. A zašto neće dati rešenje? Pa zato što, sećate se onih akcija amnestije za predaje oružja, pa bilo je jedno 3-4 koliko se ja sećam, nijedna nije uspela. Pa neće, samo je rigorozna kontrola. Oružje je doneto sa frontova, masovno postoji, čovjek ima nekoliko, skoro je bilo čini se u štampi, čovjek ima nekoliko automata, ima bombe, ima pištolje. I sve je ilegalno. Neko je danas na Twitteru primetio vezu između današnjeg događaja na neki način, vi ćete prokomentarisati da li ima veze, i toga što je osuđivani kriminalac Kristijan Golubović pre nekoliko nedelja bio u jednoj školi na snimanju spota. Pa ja ne vidim direktnu vezu, ali je kriminal je sistem vrednosti kod čoveka, između ostalog, i dubokih korena ličnosti, ali
je potpuno van pameti da vi u osmogodišnje škole ili čak i u srednje škole dovodite ljudi koji pripadaju, koji su lideri u nekom podzemlju u Srbiji ili u Beogradu. Potpuno van pameti. To je isto kao kad biste organizali kružok muške dece i doveli nekog teškog prestupnika da im priča kako treba da koriste oružje, kako će da nekoga izmakaju ili izudraju ili ubiju, a da policija ne otkrije. Da. Takođe, ono što ste vi spomenuli u uvodu jeste svi ti modeli ponašanja i sistem vrednosti i nasilje koje se promoviše sa različitih medija. Mi smo imali spominjanje šamaranja pre samo nekoliko dana u Skupštini između dvojice narodnih poslanika. Svakog dana imamo nasilje, najčešće usmjereno prema ženama, koje se dešava uživo u reality programima, na televizijama sa nacionalnom frekvencijom ili na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Dakle, to nasilje se preliva verovatno i sa ekrana na našu svakodnevnicu ili je taj proces dvosmeran. I čuli smo i danas i na neki način od ministra Ružića kako i neke stvari koje su došle sa zapada i recimo video igrice, filmovi, serije u koje su pune nasilja, kako mogu da budu okidač za ovako nešto? Koliko su te dve stvari u vezi? Ja verujem da su to takođe važni faktori, pored nekih drugih faktora. Mislim da smo uvek, mislim, već dugo imamo video igrice i već dugo imamo filmove sa vrlo nasilnim sadržajima, čak možda ranije više nego što imamo danas. Tako da moramo sve to da uzmemo sa oprezom i da ne upadnemo u zamku da tako jednostrano objašnjavamo ovu priču. Kao što treba da pazimo da ne upadnemo u zamku da sad ovo pripišemo nekim novim generacijama ili nekim novim sadržajima ili da bilo kako ovo nazivamo nekom vrstom novotarije od koje ćemo da se uplašimo i da ne znamo šta ćemo sa njom. Mi živimo u vremenu koje je strašno stresno, živimo u vremenu krize, živimo u postpandemijskom vremenu sa ratovima koji se dešavaju, sa finansijskom krizom koja se dešava. Naše stanovništvo je pod velikim pritiskom i pod velikim stresom. Imamo politički narativ koji je takođe vrlo agresivan i jednu političku kulturu koja je takva, gde se jednostavno komunikacija u javnom prostoru je prilično kontaminirana vrlo agresivnim sadržajem. Deca, naravno, nisu direktni konzumenti tog sadržaja, ali jesu njihovi roditelji. I onda se sve to tako nekako preliva i dolazi do njih. I ja verujem da u ovom vremenu tenzije, gde mi zaista ne znamo gde ćemo sa različitim pomešanim emocijama, s obzirom da živimo u vrlo kompleksnim vremenima, deca su nekako gledalo svega toga. Opet kažem, ovo je zaista izuzetan slučaj i incident, tako da sad ne idemo u to krajnost da kažemo ok, živimo u vremenima krize i evo sad ćemo svi da krenemo da pucamo, ali... Ali živimo u vremenu gde je nasilje normalizovano u toj meri da ne vidimo uvek posledicu za akt nasilja. Kako onda primer daje dalje? Živimo u vremenu kada se ne preuzima odgovornost za ono što ljudi rade, kada se samo na optužbe reaguje optužbama i mislim da je to vrlo opasno kada vidimo da nekako se šalje poruka da je jači taj koji upravlja ili da svako mora da nekako dođe do pravde samostalno ili na neki način koji nije sistemski, koji nije legitiman. I to je ono što je meni zabrinjavajuće. Jedna od načina kako možemo da posmatramo ovu priču, ako je uzmemo iz perspektive toga da se tu možda dešavalo neko nasilje ili neki način, je preuzimanje pravde u svoje ruke. To su sve narativi koji su društveni i koji su vrlo, vrlo problematični i o kojima moramo da brinemo kada sa decom razgovaramo i o kojima moramo da brinemo kada smo profesionalci koji grade nekakav sistem u kome deca treba da žive, jer je valjda ideja da živimo u društvu gde će postojati sistemska rešenja, gde će postojati institucije, gde će postojati načini da se reaguje na nepravdu ako se nepravda dešava. Da. Mnogi roditelji će se pitati danas kako da razgovaraju sa svojom decom. Mnogi roditelji će preispitati svoju ulogu roditelja i preispitati i svoju decu. U ovom konkretnom slučaju imamo izveštaj iz Tiršove iz 2021. godine koji kaže da je dete pametno, vaspitano, moralno i etički orijentisano. Dakle, od tog trenutka su prošle
dve godine i onda kako sada dođemo do današnjeg dana. Dakle, u nekim situacijama su napravljeni neki propusti ili nismo mogli na vreme da ih prepoznamo? Nismo na vreme prepoznali možda određene neke simptome. Mi zaboravljamo da je adolescentni period jedan najranjiviji period za mladu osobu, kada se ona traži, kada nije sigurna, kada dovodi u pitanje svoj identitet, svoje postojanje, propituje vrednosti, traži vrednosti koje hoće da usvoji. Sa druge strane, mi zaboravljamo da korona je samo što je završila. Samo mi dve godine su bili potpuno adolescenti i mladi izolovani, gde im je život bio potpuno vezan za jedan virtuelni život, škola im je bila online, društvo im je bilo online, socijalni život im je bio online. Zaboravljamo da taj prelaz za njih, za nas je možda dve godine malo ili kratak period za jednog adolescenta, evo za ovog mlade osobe, ali to malte ne njegov polovina sećajućeg perioda, aktivnog društvenog perioda, i u njihovim perspektivama to je zaista jedan jako dug period. I različiti efekti, mi sada nemamo tačne podatke na koji način je sve korona naravno uticala. Znamo da je došlo do porasta određenih, ali ne znamo u kom meri određenih poteškoća kod mladih. Znamo da je potrebno obezbediti dodatnu podršku, ali je važno da su i sistemi, sami sistemi koji su bili tu izmučeni prethodnim situacijama, kako zdravstveni, tako i obrazovni sistem, koji je morao na neki drugi način da odreaguje i da pruža drugu vrstu poruke i drugu vrstu podrške. Da li je to, svakako je, postoji način i koji mi moramo da što pre, kako ga svi podaci ukazuju, da se 50% mentalnih poremećaja javlja u adolescentnom dobu, a čak 75% do 24. godine. Ključan period za prepoznavanje svih simptoma jeste upravo u adolescentnom periodu. Što pre prepoznamo sindrom, što pre reagujemo i pružimo intervenciju, mi obezbeđujemo kvalitetan život tom mladu pojedincu. Nažalost, imamo jaku stigmu, jak pritisak, imamo sistem koji potrebna mu je podrška i potrebni su mu alati kako bi što bolje odgovorio na taj ceo proces. Tako da nije jednostavno pitanje da li postoji jedna greška. I opet se vraćamo na prvo pitanje. Mislim da o uzrocima i traženju greške treba ostaviti malo vremena, da za sada trebamo na prvom mestu zaista da imamo razumevanje i da vrlo bazrivo pričamo i pristupimo ovoj tragediji, vodeći računa o osjećanjima pogotovo dece koje su učestvovala, porodica čiji su članovi nastradali, jer je ovo jedan dug proces. Trebaće sigurno godinu dana podrške da se nekako izađe iz tog prvog akutne podrške za mladima koji su direktno uticali. Tako da mi imamo sada mnogo važniji zadatak, a to jeste kako tu podršku što kvalitetnije pružiti, kako što kvalitetnije odgovoriti na sve te potrebe, nego odjednom sad tražiti grešku, ali svakako ne smemo zaboraviti, to je već pomenuto na početku, ne smemo da zaboravimo i moramo da malo dublje analiziramo sve nivoe. Nivo od porodica, od sistema, koje su usluge potrebne, šta je potrebno pojačati, šta je potrebno unaprediti, društvo, koliko mi kao društvo imamo jaku stigmu i šta mi kao društvo moramo da promenimo da bi nekako na kvalitetni način razgovarali o mentalnom zdravlju, bili iskreni o mentalnom zdravlju i naši načina kako da se samo svesno brinemo o sobstvenom zdravlju, ali i zdravlju svoje porodice i svoje dece. I da pomognemo onima koji ne mogu sami da prepoznaju neke simptome, kao što su u pitanju adolescenti. Profesore, kako vi razumete i možete li da objasnite tu situaciju u kojoj je danas i Veselin Milić, načelnik Policijske uprave za Beograd, opisao kako se današnji događaj dešavao, da je zločin pripreman mesec dana, da su pronađeni spiskovi dece koje treba da budu ubijena, da je nacrtana mapa škole, prioritetne žrtve, dakle jedan plan koji je napravio 13-godišnjak, gde smo imali ranac pronađen sa 4 molotovljeva koktela i na kraju i pištolj sa 3 šaržera. Pa šta je tu pogrešno?
Pa nije ništa pogrešno. Čovjek je rekao ono što se u realnosti dešava. Ne, kako razumete to u kontekstu jednog 13-godišnjaka? Kako to možemo da objasnimo? U kontekstu kog? 13-godišnjaka, dakle, deteta. Pa ja stalno insistiram na tome da ni društvo, ni škola, pogotovo škola, pa ni porodica više nemaju uticaja na to ponašanje. Na kriminalno ponašanje porodica i škola nemaju više uticaja. Uticaj postoji od strane vršnjačkih grupa i postoji od strašnih, kako se zove, medija, odnosno ovih društvenih sredstava koje se prenose ili interneta. Moja supruga i ja smo psiholozi. Imamo unuka od 10 godina. Prvo što dođe i kaže, aj dobro večer, uzima telefon i gleda ono što na internetu ima. A na internetu je prepuno nasilja. A nema što drugo. I druga deca imaju telefon i televiziju i... Pa svi imaju sad telefon. Ali nisu svi... Pa ta deca iz bogatih porodica, ali ja nisam bogat, ali sam dobro sveći što kažu, ali ovo je Vračar, tamo su deca u elitnoj školi, svi imaju telefon. Čuli ste to već i na konferenciji. Dakle, ono što je rekao taj kolega policajac, to je nešto što je realnost, to je nešto što iz čega mi možemo nešto da vidimo, da naučimo zašto je to tako. Iz toga se vidi da je taj vršnjački uticaj ili kopija američkih nasilnih masovnih ubistava možda razlog zašto je to dete učinilo. Šta vi vidite u ovome, dakle u ovoj planu i organizaciji svega? Pa, meni je to vrlo teško da komentarišem, jer mislim da prosto ovo nije ni prilika ni vreme. Ja samo ne bih voljela da mi olako dajemo neke kvalifikacije, jer zaista niti imamo sve informacije i neki ljudi će se profesionalno, stručno time baviti. Ovako baš upadamo u rizik da kažemo nešto što jednostavno ne stoji. Svi ovdje imamo neke pretpostavke kako se to desilo i zašto se to desilo. Ali, iako smo iskreni, moramo da kažemo da zaista ne znamo šta se tu desilo. Jesmo li zanemarili potrebe mentalnog zdravlja deci i mladih, kao što to stoji u saopštenju UNICEF-a danas? Pa, definitivno nedovoljno pričamo o tome. Definitivno o mladima i generalno mentalnom zdravlju pričamo samo onda kada se pojavi neki problem. Mi smo zapostavili sve sisteme prevencije i to je jednostavno tako. I vremena su teška i sad već postoji različita sistemska objašnjenja koliko naša država ima para i u što se ulaže, ali definitivno mladima i decom možemo da se bavimo dobro samo ako imamo dobre sisteme prevencije, ako o stvarima razgovaramo na vreme, to je ta neka primarna prevencija, sekundarna onda kada se neke stvari dogode, da na njih što pre i što hitnije reagujemo i tercijarna onda kad nam se dešavaju ovakve stvari, jer strašne stvari su se dešavale i dešavaće se, da imamo način kako ćemo na njih da reagujemo, jer mi sad imamo vrlo specifičnu situaciju da imamo dete, i to je profesor naglasio, znači ne maloletnika, imamo krivično neodgovorno dete koje sada treba u sistemu socijalne zaštite u kombinaciji sa zdravstvenom zaštitom i obrazovnim sistemom obezbediti način kako da se na ovo odreaguje na adekvatan način. A to je veliki izazov za naš sistem, baš zato što su ovo izuzeci. Mi se ne bavimo dovoljno time, ne ulaže se u to da imamo neke strukturirane, sistemske, intenzivne podrške za mlade koji pokazuju problematično ponašanje za predadolescente, za mlađu decu. Nemamo te strukturirane intenzivne podrške porodici koje su potrebne ovakvim porodicama kao što je ovaj iz koje dolazi ovaj dečak. Sigurno, jer ovo se ne dešava tek tako i zato što je tom nekom sinu ili isplanirao pre mesec dana ili zato što je gledao neki nasilni sadržaj. Znači, mi imamo dosta sadržaja koje nedostaju i nadam se da ćemo se sistemski time pozabaviti. Naravno, kada dozvolimo, prođe dovoljno vremena da svi prođemo kroz sve faze tugovanja i žalovanja nakon što se sve ovo dogodi. Neke odgovore ćemo dobiti protokom vremena i u ovom konkretnom slučaju i nekim drugim slučajima. Može li ovaj slučaj danas da bude nekakva prekretnica da se mentalno zdravlje nacije, a pre svega mladih,
stavi, ako ne na prioritet, da se malo podigne na toj lestvici, o kojoj pričamo još od kako je krenula pandemija, ali nikako da tako nešto zaživi. Ministar prosvete u ovom studiju prošle nedelje je rekao da će tražiti da bude više psihologa i pedagoga u školama. Naravno, to treba da odobri Ministarstvo finansije. UNICEF je već 3 godine pokrenuo program zaštite mentalnog zdravlja adolescenata i mladih. I ono što jeste jako važno jeste da su se svi sektori odazvali po ovom programu i da pružaju podršku i da traže načina kako da odgovore. Sektor zdravlja, sektor obrazovanja, pa sektor socijalne zaštite. Izazovi jesu veliki, izazov jeste da nedostatak kadrova, nestandardizovanih usluga, nedovoljni broj obuka ponuđenih. U tom smislu postoje dosta izazova koje nekako predstoje, ali da su neke stvari pokrenute, jesu, da je mentalno zdravlje prepoznato u nekim od strategijama i dokumentima, jeste. Ono što jeste sada važno da mi probamo da lociramo dovoljno sredstava, dovoljno resursa, da unapredimo međusektorsku saradnju, jer je, kako bih rekla, ovo jeste međusektorsko pitanje. To nije zakazao jedan sistem, znači mi imamo i sistem, ovo ne može da iznese jedan sistem. Moramo da nađemo kako i zdravstveni sistem, kako i obrazovni sistem, kako i sistem socijalne zaštite, pa na kraju kraja kako i sistem omladinski sistem koji postoji u Srbiji, kako može da odgovore i da pomogne, jer udruženim resursima zaista bi mogli da nađemo neka ključna rešenja koje bi mogli da naprave značajne pomake. Hvala vam mnogo što ste bili večeras gosti Euronews centra i što ste se brzo odazvali našem pozivu da govorimo o ovoj sigurno o temi u kojoj će se i narednih dana, a možda i godina razgovarati, jer je zaista nešto nesvakidašnje. Hvala vam još jednom što ste bili ovde. Gosti Euronews centra večeras bili su Bojana Jevtović iz UNICEF-a, Iva Branković, porodična terapeutkinja i kriminolog Dobrivoje Radovanović. Povodom današnjeg tragičnog događaja, opština Vračar je u saradnji sa Domom zdravlja oformila call centar za psihološku pomoć i podršku svima koji su današnjim događajem pogođeni. Svako kome je potrebna pomoć može da se obrati call centru na broj telefona 069-302-7733 u periodu od 7 do 20 časova. Takođe, UNICEF i Institut za mentalno zdravlje otvorili su dve linije za podršku porodicama i mladima. To su 063-868-1757 i 063-868-2217 do 20 sati. Ovom temom bavit ćemo se i sutra u našem programu. Želim vam mirnu noć. Doviđenja.